jedna od onih što se skidate svakog petka u laguni do gola. I svašta radite za pare. Sve ja znam. A onda dođe milicija pa vas uhapsi. A vi se derete lele! Bili smo belo roblje u seksi u trafikingu. More, radite vi ko trafika, ali se druga roba prodaje. Ja sam Rea Selje, ja se ne prodajem, ja potičem iz bogate kuće. Služe mene. Što si iz bogate kuće, što si ovako droljava i sepada. Ovako sam samo... Zato što su sve drugo odneli za mene. Ko ti odno? Moj Milan ti ništa nije odno sigurno. Idemo ako te nešto stijem. Steva majstor. Da, to je čovek koji odnosa mene sve što je vredno i kad god bi nešto skinuo, on bi rekao, ćao Steva majstore! On je odnao moj najdraži nakit, a ono što ne mogu da prežalim su moje minjuše sa